Mislim da mu se sviđam. Sviđaš? Pobogu, dete, pa to je ludost. Ali, majko, Baš zbog ovoga nije ni trebalo da odeš. Draga moja, ta izmišljena ljubav samo je dokaz tvoje nezrelosti i naivnosti. Zašto bi mu se dopala? Ajde, stvarno. Pogledaj, misliš da je zadivljen? Daj sad ne drami, dođi mami. Majka... ne! Ne. O, dakle tako. Zlatokosa je ta, pametnica prava, odrasla sad si ti. Zlatokosa na sve u redu, kad si takva, idi daj mu sada to. Kako si? To je razlog zašto je on ovde, daj mu je i vidjet će. Hoću. Shvati sad ti, tako će te ostaviti, neću reći, znala sam. A Zlatokosa zna sve, ako misliš da je divan, idi stavi ga na test. Majko, čekaj! Ako laže nek neko